Dobrodošli u video koji može maksimalno da traje 15 minuta. Tako je, ljudi moji, dobro ste me čuli. Zašto pitate se? Zato što smo se odlučili na neku nemoguću trku zbog koje bi vjerovatno na kraju Alt F4 uradili. Mislim, sve zavisi. Uglavnom, Krško je sa nama tu, vi ostavite like. Brate. Evo, ljudi, o čemu pričam, ljudi, ako želite da ovaj video duže traje od 15 minuta, ajmo lajkujte video, idemo jedno 5 lajkova, nemoj 5, dosta sa 5 lajkova, ajmo brale, realno 33 lajka, ljudi, oborite sve rekorde, šta je Krško? Pa kako se otrko startovao konju? Brate, ne znam, nemoj me ništa pitat, što me moraš ništa da pitaš? A nemoj, ja ne volim ovakve trke kad moram na skills neki pokazati. Brate, ovo ti taj trup, pa buraz, GTA 5, ovo je skill trka, razumiješ? Oni tvoje face to face trkice. Ono je balan, ono je ono bot najveći pređi, bez uvrede Krško, ali vrijeme je za ludilo. Gledaj ovo kako igram, brate, ja sam već ovu prešao. Svaka tebi čast, brati ga, bravo. Gledaj, joj šta radim, joj sam master, hvala lijepo ljudi, hvala lijepo. Mogu bi ja ovo možda i za 5 minuta da pređem, ako ovako nastavim da prelazim. E, pazi, nemoj tako da govoriš, sad će doći neka prepreka, neće moći nikako pređi. Borazba, jesi ti siguran? Jel, samo mi reci. Nisam siguran, ali tako možda se desi. Brate, bez zezanja ikakvog, evo još ima ovog taj trupa. Al sad se skreće. Mislim, ono, znaš, ima mala kosinca ovdje neka. Op. Mala kosinica. Ma mislim ono, tu. Što mi ne reče, se zaletim ovdje, a šo? Joj, ali igram. Pa brate, ne znam, evo ja igram, nisam ni ja nikad igrao prije ovu trku. Barem mislim da nisam, ljudi moji. Ako sam igrao, ja sam već zaboravio za ovo. Op, evo ovdje treba malo, ovdje treba malo igrati hrčak ovaj taktiku. Lagano. Ne, hrčak taktika, molim te. Vidjet ćeš, brate, vidjet ćeš, sve će se, vidi ovo gdje pade. Sve će se samo ja, ovaj, reći, ja. Ja. Kakvi su ovo zvukovi, ljudi? Ovdje neki zvukovi, pa ne čuješ ti kad si daleko, brate. Čućeš. Kad dođeš ovdje gdje su profesionalci, ja opet pade na isto. Alo, profesionalac. Šta je, Bakarsko? Gdje si, buraz? Gdje si zapio? Nemoj vređat. Ne vriđam, brate, ba nemoj, pa nemoj si ti. Halo. Bacite like. Tako je, čuli ste krskadna, bacite like, nemoj. Dobro, upaćemo zaleta. Druže, ti si zove taj trop pre 5 minuta, rekao. Ne, tu sam ja odmah. Eto sad ideš na hrčak taktiku. Aha, hrčak. Au, jer skonto. Zašto je hrčak? Au, vidi ovo, sad idemo po ovim strelcama. Ja ne volim, ljudi moji, ove strelce, ali dobro je dok ideš motorom. Nije dobro, zašto? Zato što sam pao. Inače, ako se fejskim ugasi, to je zato što mi je već baterija pri kraju. Bože moj, ne vezi. Ajmo, hrčak. Jebo, te moraš... Malo zeznuto, brate. Evo ga, facecam stao, ljudi, ali ja padam i dalje, nema veze, nema problema, znači, bože moj. Stao facecam, ali nije Šone, Bog hvala. Stao facecam, ali ja nisam, tako je, ljudi moji, nastavljam dalje. Ajmo, samo lagano. Ja ne znam što je meni ovo teško, brate, što ja radim? Ja sam imao hrčka kad sam bio mali. Jel? Pa eto, brate. Imao sam hrčka, rodio 8 djece, pa smo skontali da nije hrčak, nego hrčkica. A kad ste skontali, kad je rodio? Kad je rodio osvrdec. Kako se zove, da je rec? Ne mogu sjetiti toga, sam baš sam mali bio. Pa koliko vas imao godin? Pa jedno 13-14. Pa dobro, pa nisbi, pa tu je to. Ne! Baš sam imao, ali koliko sam imao 13-14, već u pubertetu ušao, ono fazo. Ali dobro, to je to. Pa ne, realno jes bio mali. Zajedno, znam... Zajedno, brate, 30 godina, rećeš joj, baš sam bio mali. Osjećam se, ni brada mi još nije, aha, ni sad mi nije. Još sam mali, da. Joj, Krško, idemo sa žabom, jer ti si zmija. Je, lajkujte video ako znate tu pjesmu. A ja sam žaba. Žaba. Možeš da bežiš, ali žaba, da Bog da se usro. Kobolo, šta ti je? Joj, taj, i zmija i žaba i svi oni. E, bit ćeš. Dobro sreku. Da, Bog da se oni ukinje, ali pa tu su ti odmah izabali. Pa desa, ne mogu hrčak taktiku pređi. Nemoj zez. A brate, lagano je, iskreno. Ja sam 6. checkpoint od 10. A igramo trku već 4 minute. Pa boga mi ćemo preći. A? Ne znam, brate. Ja ovdje sam zapeo. A šta je, opiši mi šta, kako? Imaš onu žabu vozilo. Dobro. Ideš preko pijace. Pa eto te tu, šta će ti objašnjavati?
Jebem, strelica ova nervira. Samo da ti ne priđeš iz prvi ako može. Šta, žabu, žabu? Ma ne žabu, žabu, ba ovi prepreke. Tu, Šone legenda, tu kralju. Nemoj se samo ohrabrivati. Pa ko će ako neću sam sebi, materi? Pa niko, to je... Pa treba vjerovati u sebe, to je pojinta, bras. Joj, kako ste sad zeznut, kako ste sad zeznut, ti svjestan nisi. Joj, al padaš. Joj, ljudi, kako će ga sad zeznut, nije svjestan. Nije svjestan, brat. De, ba, nemoj, de, beš tamo. Moram, brate, moram, jače od mene. Alt F4, i ovako padam. Ne, pa jesi ti prešao prvu prepreku. Ljudi moji, braćo, šta je problem, pitam ja vas. Idemo malo ovdje da draftamo, lajkujte video, znači braćo, 34 lajka, šta je krsko? Pao sam već 5 puta, budem li se iscimo i prešao, i budeš ti mene srušio, a ja ću definitivno izaći iz igrice, znaš sam. A zašto? Čemu to? Pa ništa, ajde, ovaj... Nemoj ba krsko bit, ovaj, ono, razumiješ. Ne budi cava, bajo, bajo. Idemo ljudi, gledajte, ovo morate da znate, gledaj krsko sad kako pada tam, bravo, bravo, odlično, evo gledat ćemo te ponovo još jednom iz ove perspektive. Jao, krsko, oj buraz, ja sam stao ko da sam pri kraju, a nisam, ima neki i parašut ovdje, brat. Bravo. Šta bravo? Opet na isto padnem, da bog da ove gume se izduvale, ispuhale. Brate, ja brkva da nešto ne idem, bez uvrede. A ne šta bih rekao, ova trka nako je napravljena da ljude koje sere, recimo. Molim! Sad ćeš vidjeti za ovo, zato što se rekao. Molim. Jao, krsko, evo me, s padobranom, krsko! Ne zanimaš me, molim. Halo, padi tu, tu padaš, definitivno. A i ja. Budem li sad pao. Hoćeš ozbiljno pas, vidit ćeš. Budem li sad pao. Nećeš, ajde. Joj, krsko, pa ovdje, ovo je miks krsko trka. Jesi pao, materi. A uzoš checkpoint. Čuješ ti mene šta ja te pričam? Kakav mix? Mix, brate, igraš... Mix orašastih plodova, kikiriki i semenki. Buraz, igraš parkour, slušaj. Igraš parkour, znači sa autima, a i pijehe. Sa autom i lagano kako je pijehe, odmah da ti kažem, ali ja sam doktor i ovo prelazim. Masterski. A, dok ti je prešao iz prve, ništa to teško nije. Nisam još prešao, budalo, tek sam tu. Eto, ono odmah budalo. Eto, čuli ste sve. Pa ti iz mene krinuo da tu nešto spardaš ja kao dok sam ja prešao, kao i ti ćeš biti. Teba je slu. Pitaš te. Krsko, ovo je nemoguće. Molim te. Jao ljudi, gdje idim? Jao ljudi, nemoj molim te da padne. Nemoj, zašto si pao? Zašto kretino? Zašto majmune? Zašto međede? Au, brate, tu si ti. Hello. Znaš gdje sam bio gore? Vidi ovo šta ovaj moj urad, salto unazad, debi. Ja majko moj. Ovaj moj kaj hoće da skače. Brate, znaš dok... Jojo, to redovno, sad ćeš da vidiš. Ne, imaš padobrane, tu na liđima, ne boj se. Pa znam, sad ću da ga... Eto, o tom ti pričam. Otvare, parašut. Džaba otvaraš kad je checking point gore. Vidi ovo kretena, ovo je prvi jump, otvori parašut. Jest, jest. De, nemoj, skini parašut. Brate, ove kutije su i dobre šta je ova. Jebo, što neće. Jo, gledaj, klinu mi otvor padobran, pa sreće uhvac. Uš, što otvaraš padobran, čujem te, ali te ne vidim. Druže, on... Joj, ovdje je zeznuto. Molim. Pa on se sam krenje baca krete. Ja ne neskuću. Ježi vamo, ovako ćemo ljudi. Samo da ne padnem ovu, ako priđem, mislim da ću sve prići. Jo, mislim da sam neki checkpoint pokupio. Jo, dobro. I gledaj, evo, ja sad moram u tub skočiti. Ma bravo, legendo, bravo! Idemo dalje ljudi, idemo, dalje. Ne. Do medalje, medalja, nas čeka. Brate, trka odlična. Ja ne znam šta je ovo, inače ljudi, snimili smo više ovaj danas videa. Bukvalno... 15. Pa, dobro, please. Nije baš 15, nemoj pretjeriva, bro. Taki 15 ljudi. Al bez zezanja, znači snimamo GTA 5 i sve dobijamo jači trke. Znači ova je pobjeda. Auuu. Jesse? Evo, only up. Ja, only up, jest. Jest, tačno ljudi, only up, sad malo gledate u ptičju perspektivu, ali šta ćete, morate. Mislim, moram ja, razumiješ da bi ja lakši igru, bježi desno tam, tako. Jesi došao do ograde ikako, brate?
Koje ograde? Pa će padaš? A na početku tamo. Pa brate, CTRL smiri štika, brate. A nemo, neće on smiri, nema on mira. Uuu, vidi ovu materiju, šta je s ovo desno, neki frame dropi? Je spao to? Brate, pretvorilo, dobio sam sad motor, ali kao, bukvalno mi je frame drop se desio. I jao, krsko. E, meni se to isto dešavalo. Ali kad se transformiš je ono kao. Da, isto, isto. Dobro, ne veze, ljudi. Kako ću ja sad ovo preći? Kako ovo sada preći? Ovo M je crno, M se ne vidi, M je zeznuto, M je sve. Ne znam ljudi, šta vi mislite braću? Ja mislim da je i ovo trebalo pješe. Niz do ograde još došao ni gore. Jesam. E pa dobro je, tu si onda. Imaš još toliko i popio si. Još toliko? Ja. Moraš sam na kraju tubu skočit. Ali ima neki izgled da checkpoint tu. Sad ja ne znam, nisam pao da vidim da li radi. Da nije pol checkpoint. Jao, gledaj ovo sad po strelicama voz. Ma bravo majstore. Jo ljudi, šta radi? Jebote, šta je ovo druže? Jesi pao? Ma ne, nego kako sad ovo preći? U tubu da skočiš, jel? Ma ne, nego ovo s motorom. Aha, tu si konjino jedna. Jao, smrada ljudi moja, va men prospa prič. Pa ja moram brzat. Joj, ako sad, znam sad kad pao, znaš gdje sam ja kad sam? Ja bih jako volao kad bi ti pao. A? Šta bi ti? Voleo da padne sad. Buras. Ljudi. Tu bivaj. Gdje sad bari? Molim te, tu bivaj. Krško. Ljudi, izvinite ako malo mora ovdje skoncentration, braćo, molim vas, lajkujte video. Oj, bože, 13. minuta. Koliko ja reče, 15, jel? 15 za letu. Jao, bože. Što je najgori je tusa. Dva puta pred finish padni. Čuti. Pa ja ovo neprijatelj ne preporučim. Čujem ti kako ideš, šta banaši. Mic po mic. Pada opet, jel? Čuti. Ajde ba, šta, jesi na strelcama, jel? Ne mogu ja čutat, jesi na strelcama? Čuti. Sad ako padne, gasim. Nemoj, molim te, brate, kad te molim. A ne moš tu upast. Tu sam ja dva puta tric. Trebaš za strelci odba tu. Na platformu. Oj bože dragi, nemoj molim te ovo da mi se dešava. Ali eto ja tebi kažem i ti to vidio sam. Bravo majest. Al evo ja treći put. Ne, ne igram više, čekam, evo još pola minuta. Stani babo. Ne igram više. Stani buraz, molim te. Ljudi. Ajde zaleti, ne samo se zaleti do kraja, please. I CTRL. Ne, znam, šut. Idi skroz do kraja, zaleti. Če do kraja, ne mogu više do kraja, brate. Ma može do kraja, ma neš pas do kraja platforme. Evo, ne može više, tu je to. E, CTRL i gas. Pa to sam i planirao sad da uradim. To, bože. Bravo, majster. To, ljudi, braćo, masterizam, legende. Aj, svi vidu da sam na ivicu. Vidio sam. Jebote. Al, realno, ono. Nije meni ovo ovamo toliko teško, brate. Aj, gledaj. I primaš padobran konju. Uglavnom, braćo moja, to je to što se tiče ovog videa. Like, share, subscribe, kao što vidite, vrijeme 14:45, znači vrh vrhova. Posjetite Krčkov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.